to su mašine koje, koriste gorivo, dizel gorivo. To su te mašine, to je normalna stvar. Pa ne znam, te objasnim, patike, Nike, Reebok ili Diesel Farmerke ili bilo koje replay, ono, fazonu da se sve ulači, trenerke i tako te fore. Šta misliš o dizelašima? Sve najgore. Zašto? Zašto, svi su ružni, glupi, zalizani, masni, odvetni, fuj. Pa priloči me naravno dobra muzika, lepe devojke i uglavnom dobro društvo, zezanje, znači sve što ide u stoj, evi ga. To su jedna primitivna gamad koju treba istrebiti sa ovih ulica i vratiti u srednji vek pod, kad smo bili pod Osmanlijama i... Gori more, tope se planine, od lepote tvoje i tvoje blizine. Gori more, tope se planine, od lepote tvoje i tvoje blizine. Ima ih i dobrih, ali ono, ima i manjak 35% pameti i onda... posljedice. Studiram pravni fakultet, inače prva sam godina i očekujem naravno da ću ga završiti. Pa ne sviđa mi se njihova moda i mislim da su primitivni. Čega misliš da su primitivni? U razmišljanjima. Zato što jedino što znaju da pričaju je kako su obili neki stan i tako to. Ako si ti dobar, ako ne trebaš probleme, neće njih ni biti, razumiš? I imaš svoje društvo, zezaš se i tako to, sve uvek u redu. Mada ima i tih sumnjih faca, kako se ko ponoša, zavisi. Ništa, normalni ljudi koji su i ostali. Ništa, normalni ljudi koji su i ostali, evo. Misliš da imaju pravo da budu ono što jesu? Da, pa jedi govna, bre, ti imaju pravo kao što i mi imamo pravo da budemo ono što jesmo. Šta tu ima loše? Da li tebe neko dizelaša ugnjetava ili jeste, tako ne? Jeste, ugnjetavali su me, ali šta me briga, ugnjetavaju oni mene, posle ugnjetavam ja njih, isti kurac. Mene niko ne dira, niskim se nema. Ne volim tuče, ne volim svađe. Volim samo muziku, lepe žene. Žena, deca, ti poput... A na primjer, ako se desi da tebe neko slučajno dira? Ako mene slučajno dira, neće, ne prolazi dobro. A kako to prolazi? Pa bacim ga u Savu. Noćas ljubio, lice da joj ne vidim, glasa da joj ne čujem, ruke bi je poznale da je zagrle. Usne bele kao žar, da li je to s neba dar, znam da nije bio san, istu vatru osjećam. Usne bele kao žar, da li je to s neba dar, znam da nije bio san, istu vatru osjećam. Jeste tehno muzika dobra, ali ovo ipak bolje, folk, ovaj turbo folk, takozvani Željko Ivan i tako to. U trenutku našeg otvaranja mi smo smatrali da je ovo mesto zaslužilo da bude folkoteka iz prostog razloga što je velika ekspanzija folk muzike kod nas na medijima, tako da primetili smo da to mladi sada obožavaju, da je to u trendu i mislim da smo napravili trenutno pravi boom u Beogradu, a vidim da se to proširilo i u ostalim diskotekama, uglavnom svi su sad počeli da rade kao folkoteka. Muzika koju slušaju je isto tako, ne znam, to je ono zaglupljivanje naroda, valja, prija nekome, ovima koji su gore, tako da, ne znam, to je posljedica ovog vremena, rata, svega, ne šta kažem, valja će proći za koju godinu, pa ćemo biti na miru, mislim, tako. Pa slušam narodnu muziku, možda Džeja, Cecu i tako dalje. Muškarčine, popa cupa, ajmo zajedno. 1, 2, 3.
on je napadao ranije zato što je bio kod lošeg gazde, ja mu nisam prvi gazda, sada je dobar, maze ga svi, nema nikakvih problema sada. Zašto si se odlučio baš za pitbula da ga držiš? I da li je teško držati pitbula u stanu? Pa nije, on je kućni pas, vidiš ga, mali je, nema nikakvih problema s njim, ne jede nameštaj. Njega sam uzeo, dobio sam ga na poklon, ja sam teo da kupim drugog psa, međutim, jel je ova finansijska situacija kakva je i uzeo sam na kraju druga, nije mogao da ga drži, uzeo sam ga. A tolika pojava pitbullova odjednom u gradu, šta misliš, šta je razlog tome? Pa, borbe. Ljudi su ga uzeli zato što je on bio trend pas. Uzimali su ga zbog borbi, uzimali su ga zato što je bio moda jedno vreme, sad ih je sve manje i manje. Šta ti misliš o tim borbama? Pa ja lično mislim, ja sam ga uzeo, znači uzeo sam ga za sebe, uzeo sam ga za kuću, on je meni kućni ljubimac, nekome pa za borbu. Mada on voli da se... Upravo sa... vidimo. Tako mu je krv, on voli da se bori sa ostalim kerovima, međutim za ljude sasvim on, okej. Okay. Pitoji su sada strašnu trendu. A zašto? Zato što su to pravi psi. Zato što je to super, pa zaista. Ima sve pozitivne osobine. Ja moram da ovde razbijem taj, ili bar da pokušam da razbijem tu famu ovaj, da su pitbullovi psi ubice i slično. Svi koji ih imaju, a ima ih puno u Beogradu, znaju koliko su to psi privrženi ljudima, koliko su upućeni na ljude već vekovima. Mnogi misle da su to nekakvi hibridi za provete dobijeni skoro. To je totalno netačno. To je rasa koja je jako, jako stara i od uvek je bila strašno vezana za čoveka. A što se tiče ove zabrane, mislim da je malo preuranjena i prenaglo doneta. Jer nije konsultovan nijedan od odgajivača, nijedan poznavalac te rase. Zabrana je doneta zahvaljujući, mislim, onom nesrećnom slučaju što se desio pre par meseci, normalno koji svako od nas osuđuje, mislim, to je užas što se desilo, razumno. I činjenica je da za postupke psa uvek treba da odgovara vlasnik. Jer zamislite sad jednu situaciju da vozite kola i ne daj Bože nekoga udarite kolima, hoćete vi sad u zatvor da šaljete kola ili vas, razumete? Ona prema meni slava, ja pitan ga i barava. Učio je sve do zore, neke strašne muške fore. Učio je sve do zore, neke strašne muške fore. Svaki organizam traži pravu stvar, svaki mehanizam zna da stane bar. To nas dvoje zajedno smo prolupali, to nas dvoje nismo znali, zajedno smo prolupali. Tarzanka se razlikuje od dizelaške frizure. Dizelaške frizure su dosta kratke, radi se manuelno. Ako se ošiša mašinicom, više nije dizelaška, onda je kratko klasično ošišana. U ovom salonu najviše se traži ta kratka takozvana ekstremna frizura, što je stariji zov, međutim ja ne vidim ništa loše ako jedan mlad čovjek sebe ošišao kratko uz pomoć naših makaza. Takve frizure koštaju 15 dinara sa kompletnim tretmanom. Da, pa oni misle da su face, ono, ako stave, ne znam, zlato, nose pištolje i tako, misle da su, ono, glavni u gradu, ono, da su to najjači, da nema niko jači od njih. Ono, kad su šišaju na ćelo, misle da su popili su pamet ovog sveta. Najpametniji su. Najbolje se oblače. Imaju dobar stil. Moda im je super. Najjači su. Uglavnom su svi glupi ljudi i onako ponašaju se kao deca. Tako su ono nezreli. Nosi široke farmerice, pa šta znam, sviđa mi se njihova moda, ali pojedinostima jakim, šta znam. Znači samo oblačenje je drugačije kod njih nego kod ostalih? Ili ima još nešto uz to oblačenje? Pa možda malo ono ponašanje, fajterski nešto tako, šta znam. Po meni je dizelaš one kao, oni idu tako, svi nekako su pogrbljeni nešto, svi su kuleri kao, svi su nešto mrki, opasni i tako. Šta vi mislite o dizelašicama? Odvratne su.
Pa razlikuju se, na primjer, imaju oni pankeri, to oni, kako se zove, oni pa da, što duvaju u vutru i tako to. No vi to ne radi? Da, mi ne. Zbog čega? Ste sportisti svi? Pa da, ja sam sportista. Pa današnji klinici željni su dokazivanje. A da li misliš da devojke vole taj fazon? Pa ne baš. Možda su u početku i volele dok je to bilo, dok si bio možda jedan u deset koji se tako vlači. Danas su svi takvi, ne znam, provaljeno i nema više tu nikakvog smisla. A reci mi, poznato je da dizelaši tuku svoje devojke. Da li misliš da oni to rade da bi, ne znam, dokazali svoju muškost ili iz nekih kompleksa, mislim? A leče komplekse. Nisam puno obraćao pažnje na to, ali mislim da, da gledaju, naravno, svakom se sviđa ovaj, kad je muškarac lepo građen i tako. Pa nisam puno obraćao pažnju, ali verovatno gledaju, mislim, isto ko što ja gledam neku svaku devojku. Pa mislim da danas mladi ovaj, puno pažnje posvećuju modi, uopšte načinu oblačenja, i mislim da to nije loše, to je jedan sastavni deo života mladih u ovom gradu i ja to podržam. Pa, ne znam, to je sad u modi, što se mene lično tiče, ja trenutku recimo nosim odrekom pohodo, u njoj se najlepše osjećam, a što se tiče ono što kratki modi. Ali ja nameravam profesionalno se bavim ovim sportom, tako da očekujem neke uspehe za par godina u ovom sportu, očekujem da postanem jedan od boljih bildera u ovoj zemlji. Kao mislim, moje vreme, ljudi koji se bavili bodybuilding, bili su glavna atrakcija, mislim, ovako i na plaži, bilo gde, znate. Međutim, sada ima puno klubova, puno novih sprava, tako da je ogromna. To se, nije samo kod nas u Jugoslaviji, to i na zapadu. Posle bilo kog sporta, recimo, ja sam gledao u Jesenu, Amsterdamu, bilo gde, da bilo koju zemlju pomenem, svuda su pune teretane. Anabolike ne koristim, ali pošto nameravam da se bavim stvarno profesionalnim bodybuildingom, onda ovaj, nameravam i njih da upotrebljam. Zapevajmo ovu pesmu, pesmu zvanu Ludilo. Slušaj dobro drugu strofu, da te ne bi zbunilo. Ovo bude štos, igre sam sa na glavačke, budi keš me, budi bos. Neka ovaj ludi ritam krene tvojim venama, budiš mekic, misliš vagu, svi ti se ženama. Neka ovaj ludi ritam krene tvojim venama, budiš mekic, misliš vagu, svi ti se ženama. Da te ne bi sludilo, opusti se neka glume, ženske neka padaju. Pusti srcu sve na volju, pusti nek se nadaju. Neka ovaj ludi ritam krene tvojim venama, budiš nekic, misliš žvaku, svi ti se ženama. Neka ovaj ludi ritam krene tvojim venama, budiš mekic, misliš žvaku, svi ti se ženama. Zvanu Ludilo,
Slušaj dobro drugu strofu da te ne bi zbunilo. Zaigrajmo ovu igru, igru zvanu ludilo. Kreni već da prati ritam da te ne bi sludilo. Neka ovaj ludi ritam krene trombenama. Budiš meki, smisliš vaku, svidi se ženama. Neka ovaj ludi ritam krene tvojim venama. Budiš meki, smisliš vaku, svidi se ženama.